Pa ovako, ja sam stigla sa vožnje na autobuskoj stanici gde su oni troje ušli u auto i rekli mi da ih vozim za četvrti kilometar. Odvezla sam ih, mislim, u toku vožnje. Oni su se smejali i pričali su na njihovom jeziku. Palili su cigare i onda sam osetila kako su upalili upaljač i da je nešto toliko zamirisalo u auto. E, tu sam stala, već smo bili, znači, tako reći, stigli na četvrti kilometar. Kad sam pogledala, kosa mi je bila zapaljena i iskreno ja sam počela da vičem, pitala sam ih na šta ovo liči. Međutim, on je tu se uplašio i povukao me za lice da me poljubi kao da smiri situaciju. Međutim, ja sam izašla iz auta da vidim šta se dešava sa kosom i da li mi nešto drugo nisu zapalili. On je izašao i nudio mi je 50 evra za kosu. Ja na to nisam pristala, rekla sam da ću odmah da obavestim policiju. On me jako gurnuo i pobegli su. Danas su zbog tog slučaja protestovali Da. taksisti na četvrtom kilometru. Da. Danas su se kolege iskreno okupili da bi napravili taj protest, ne samo zbog mene, nego što tu šetaju i naša deca, znači žene njihove, bukvalno sestre, to je postalo toliko nebezbedno, to je moglo svakome da se desi.